Futboleri Akademije Bambi odavde iz Renjanina malo pa nas obraduju sa novim titulama. Tako je bilo i proteklog vikenda u Temišvaru gde je odigran kup, gde su oni osvojili prvo mesto. I sa mnom su sada u studiju pojedini članovi, ajde kažemo, tog tima, zajedno sa trenerom Jovanom Blažićem. Dobrodošli svi u vikendicu pre svega i sve čestitke. Hvala na pozivu. Ajde prvo, trenera, da čujemo od tebe kako je bilo proteklog vikenda u Temišvaru. Pa, bilo je dosta uzbudljivo. Zaista jedan turnir na, da kažemo da je organizovan na visokom nivou. Učestvovali su ekipe iz Mađarske, Srbije i Rumunije. Kvalitet ekipa je bio zaista na visokom nivou. Deca su zaista pokazala zavidan fudbal. Družila se tokom celog dana. Zaista je bilo jedno predivno druženje i na kraju, eto, smo cijelu priču zaokružili sa zlatnom medaljom. Nismo napomenuli da je 2007. generacija, jesmo? Naravno, da, u pitanju 2007. godište. Da, malo pa idete na neke međunarodne turnire? Pa dobro, svako godište u Akademiji Bambi, kad pričamo o jednom godištu, 2007. ili nebitno koje godište, jednom godišnje praktikujemo da učestvujemo na međunarodnom turniru. Tako da svi ostali turniri su, da kažemo, u Vojvodini ili u cijeloj Srbiji. Ali kako, bili smo i u Sloveniji proletos? Da, ali to je vodio trener Davor Bašić. Ja sam u generaciju 2007. preuzeo letos, tako da meni je ovo prvi međunarodni turnir sa njima i eto, bila mi je čast da ih vodim i zaista su me oduševili kako su se... Da li se pripremate nešto posebno pre takve turnire? Da li su učestali treninzi intenzivni? Ne, tokom cijele godine treniramo naporno, radimo intenzivno, tako da za ligu, za turnire inostrane i domaće priprema je uvek ista, tako da svaka utakmica je... Hoćeš da kažeš, oni su uvek utrenirani, pa sad da ga treba. Naravno. Dobro, ajde da ih čujemo. Kako je njima tamo bilo? Mikrofon je kod Đorđe, je li tako? Zdravo, Đorđe. Da li ti smeta ta kosa dok igraš fudbal? Ne. Ili vežeš repić neki? Ne. Ne, tako je pusti. Dobro, lepa ti je kosa. Kako je bilo tebi u Temišvaru? Bilo mi je super, osvojili smo prvo mesto, igrali smo dobro i stekli smo novo prijateljstvo. Jao, ajde mi sad ti reci nešto o tim prijateljstvima, to me zanima. Pa, koga se sve upoznao? Pa, bili su neki dečaci iz Rumunije, iz Rešice i pričali su. A kako ste se sporazumeli? Pa, nešto na engleskom, nešto rukama i... Nešto rukama. Lepo, lepo, važno je sporazumeti se. Da čujemo momka kod koga je pehar. Pa bilo... Kako tvoje ime? Nikola. Dobro, Nikola. Pa bilo je lepo na turniru, to što smo se izdruživali sa novim prijateljima. Bila je jaka konkurencija kada ste igrali su drugi? Pa jeste, bilo je malo teže nego što ovdje igramo sa ovim iz Vojvodine i trudili smo se i bili pravi. Koliko si ti golova dao? Dao sam jedan, a više sam namestio. O, bravo. I to je bitno, jel da? Jeste. Dalje. Ja se zovem Nikola. Dobro, Nikola. Meni je na turniru bilo jako lepo, upoznali smo nove prijatelje. Čekaj, su oni si naučili ovaj tekst na pamet za ovo? Ne. Šalim se, naravno. Bilo lepo na turniru i kako zove... I po čemu ćeš ti onako baš pamtiti Temišvar? To što smo osvojili prvo mesto. Koliko ste golova da? Ja sam dao jedan i to... I koliko namestio? Uf, ne znam, nisam broju. Je li bio trener strog tamo? Jeste. Jeste? Je li vi kao kad niste dobri, kad nas čeli? Ček, neko kaže jeste, neko kaže nije. Kako na koga? Kako na koga? Sve po zasluzi. Dobro, idemo dalje. Ja sam Andrej. Ti si? Andrej. Andrej, drago mi je Andrej. Andrej, kako je tebi bilo u Temišvaru? Bilo mi je dobro. Osvojili smo prvo mesto, pripremali smo se za ovaj turnir, vredno smo radili i trener nas je naučio sve što zna. Bravo, ja mislim da ti trener u njih spremio. Koliko dugo, čekaj Andrej, da čujemo, koliko dugo ti treniraš fudbal? 6 godina. O, pa dobro, ti si već ozbiljan fudbaler onda. Nema šta tebe specijalno da sprema, ali da? Da. Dobro, i da čujemo golmana. Je li golman? Nije golman. Ne. Ali najbolji igrač si rekao, ali tako? Najbolji strelac. Najbolji strelac. Proglašaj se za najboljeg strelca, ali tako, na turniru. I pokaži nam slobodno. Divno. Kaži mi, kakav je to osjećaj biti najbolji na turniru? Najbolji strelac na turniru? Pa lepo. Gledala sam ja tebe, brzo si ti. Jesi bio i sad brzo, Temišvaru? Da.
Dobro, koliko ste golova da? Dosta. Dosta, ja? To ne zna ni da izbroji, ja? Verovatno. Po čemu ćeš pamtiti ovako? Tome što smo osvojili prvo mesto i što sam dobio pehar za najbolje golije. A kaži mi, jeste imali prilike malo da vidite grad? Jeste išli u neki obilazak? Ovaj put nismo. Nismo imali, da. Ti jesi? Aha, ajde daj mu mikrofon da čujemo šta je mu video, što ostali nisu. Ja sam vidio dosta stvari, onda smo se mnogo slika smo imali i da, obišli smo mnogo prodavnica. Prodavnice, ja? I šta ti bilo najlepše? Upravo. U Temišvaru, da, u gradu. Turnir. Turnir, da, vratili smo se na futbol. Išli ste u shopping mall, malo šop. Jer ako neke znamenite ste išli da vidite po gradu. Dobro, za to će biti prilike malo kad porastete. Hvala vam, momci. I oto, šta je još aktualno na Akademiji futbala Bambi, Minimaxi Liga, ali tako je u toku? Počela je Minimaxi Liga, igra se u našem balonu, učestvuje dosta ekipa, polako je krenula Liga, tako da sve ide svojim tokom i da kažemo sve u najboljem redu. A spremate se i za četvrti Bambi kup, jel da? Četvrti Bambi kup počinje sledeće nedelje, u subotu je baš 2007. godište, otvaramo četvrti naš Bambi kup. Tako da, tri naredna vikenda do kraja godine, eto, obeležit ćemo u balonu, bit će zaista veliki broj ekipa, dečaka iz cijele Srbije, iz Rumunije, Mađarske, tako da će biti jedno veliko i lepo druženje mališana i očekujemo da vidimo lep fudbal. E onda sledi posle te tri nedelje Nova godina, ali imate neku pauzicu za novogodišnje praznike? Naravno, uvek praktikujemo pauzu od 1. do 15. januara. Znači, futboleri zaslužuju da se odmore, posebno ovi najbolji. Naravno, posle duge i naporne sezone, priprema i utakmica i turnira, zaslužili su da odu jedan zaslužen odmor od 15 dana i onda nas očekuje nastavak prvenstva i svet početka. Za tih 15 dana ne može mnogo toga, ali tako se desi, se izađe iz forme i slično? Ne može, pogotovo ne, oni tih 15 dana mi ne odmaraju, čak šta više... Ja verujem da vi za tih 15 dana i da ti igrate futbal negde. Imate više slobodno vremena i to slobodno vreme oni iskoriste da igraju futbal da li na ulici, da li gde god mogu. Da. Dobro, hvala vam puno što ste bili danas moji gosti, što jednom sve čestitke. Ja ne sumnjam da se vidimo uskoro opet sa nekim lepim vestima. Naravno i hvala vam na pozivu. Hvala.